da narod tamo ne zna kad je dan, kad je noć. Ljudima što tamo žive dođe na isto. Da li podne ili ponoć. A kakav je kod nas mrak? Kad živiš u mraku, lakše ti je da umreš. Skoro da ne gubiš ništa. Mrakom zameniš mrak. A mi smo i zaslužili da živimo u mraku. Zašto, dede? Zato. Ja ne znam koji narod više psuje sunce od nas. Te sunce žarko, sunce krvavo, sunce kalajsano. A u sunce psujemo još i Boga, i lebac, i majku. Čemu može da se nada narod kome su obične psovke, sunce, Bog, lebac i majka? Au, sunce mu jebem. Naučio sam te da čitaš, da pišeš, da računaš. Slaba vajda od toga, to zaboravi. A sad ću da te naučim nešto bez čega se ne može. Bežbak, Suze.